crkve životinje koje su možu direktno u tvoje dvorište i... A koliko su ih duboko? Pa ne znam koliko, ne, tu je... nisam video. Ti si zvao, jel da? Da, ja sam zvao. Ne znam tačno... Pa ima 2 metra koliko. Da. A kako su ih dovozili od tuda? Bagerima. Jedan bager zatrpuje, jedan dovoz. A su imali neko zaštitno odelo? Imali su belo zaštitno odelo, da. Belo odelo? Da, da, da. To ima. Vi ste slikali kad je to bilo? Jeste, jeste, imam i neku sliku tu. Aha, ajme sad objasnite ko je sve bio, koliko ovih u belom, koliko ove žene? Pa bile su 2 ženske i... Iz Beograda? 7, 8 ovih koji imalo je iz komunalca, radnici koji su tuvarili sve to, ali ko je brojio sve toliko imalo je 10. Prvo su iskopali sve? Prvo su iskopali, da i... Pa oni su na vašoj međi odmah? Pa odmah do našu među, da, do moj plac. Jedni ih tamo ubivaju, tovare u bagerima, doteruje u rupu, sipa. Oni su ih, sto sve velike svinje? Pa velike, ima i prasci, i mali, sve. Krmače. Sve su ubijene? Sve je ubijeno. Jer vi imate životinje neke? Nema, ne čuvamo sad jer kuga, kažu, zabranjeno i ne čuva se. Pa da, ali nisu kod drugih išli da ubijaju? Pa nisu, gde su našli tu u naselje kod jednog, isto su ubili. Znam, bio sam kod Toplice. E, da. Ali to su malo, koliko su našli kod njega. To su malo i našli. 3 su bile zaražene, a 4 su ubile. Da, a ovde 160. A ovde 150, su 160. Sve ubijene, ne znam što. Jel su posle toga poprskali, kontaminirali? Pa vidim, prskali su gde je bager prošao. Ja nisam bio sam na poslu, nisam... Dobro, hoćete da mi vi pošaljete slike? Evo, on će pošaljite njemu, da. A on će vam i pošalje. Tak, posle ću vam ja. Dobro, posle ću vam ja. Ništa, bit ćemo na vezi. Može. Preko njega me zovite. Da, može. Ajde, kako se zovete? Ja sam Bratislav Živković. Bratislav Živković. Da, koga imate u porodici? Imam suprugu i sina. Sin? Koliko je veliki sin? 28 godina. Gde radi? Radi, trenutno ne radi negde. Rade u vodovod, ali sad ne radi. Pitaćemo dalje. Hvala lepo. Vi ste svedok? Pa da. A jesu vas slanjali dok su radili? Nisu. Kaže, to je, tako mora da bude i... Tako mora da bude. Da, pa rekao, tako mora da bude, ali zna se gde su deponije i stočna groblja. Sve ste mi rekli.